Prijatelji moji, u današnjem videu sam odlučio prankati Saru. Pošto sam sve ljude prankao, vrijeme da i nju krenem prankati u samom Brawl Starcu. Ako vam se sviđa ovo, zaštitajte like, subscribe, a mi sad idemo brzo u sami video. Prijatelji moji, u samom videu, znači sa mnom tu je Sara. Sara, pozdrav ekipu, reci bok, kak stika ima kod tebe. Jeste ljudi, dobrodošli u naš novi video. Obavezno koristite kod MarkoKC da kupujete stvari u shopu, znači nemojte da vas razbije. Tako je, znači koristite kod MarkoKC, donosi puno sreće, a meni će danas donijeti sreće da prinkam u Saru. Čut, ona nije čula, slušaj. Uglavnom, štitri moji, danas sam pozvao Saru da zajedno igramo duo. Niste vidjeli zapravo kako ja i ona smo brutalan tandem u duo showdownu, tako da ćemo danas Saru igrati zajedno duo. Jesi spremna da se igramo Brawl Stars? Yes, spremna sam. Samo mi reci daj mi neku pomoć, znači kog brolera da uzmem. Ja, za ovu mapu bi ti bilo super da uzmeš nekog, na primjer, kao što je... Na primjer, ja bi možda uzo, čekaj da vidim. Ja ću uzeti, ajde da vidim šta imaš ti od brawlera. Ja ću ti suggestati. Znači ti samo izađi van i gledaj kad ti ja suggestam i ti samo klikneš na koji uzmeš, ok? Ok, ja ću ti dati da igraš, razumiješ me, bit će porata da igraš sa nekim... jel znaš igra Dynamike? Znam. Ajde, Dynamike, sorry, slučajno sam ti broka suggest. Ne, broka sam izdavio. Čekaj, evo ti Dynamike, čekaj, evo. Štitri moji, a ja ću uzeti... Sada ona priča. Uzet ću Gela da ju prankam. Ne možda. Sada ću ti objasniti. Čekaj, Sara, sam sekundu. Čekaj. Moram nešto napraviti, samo malo, neko me zove, samo malo. Ok, štitri moji, znači uzet ćemo Gela i na istu foru ćemo ju prankat, bacit ćemo ju van zone i ona poludi, nije svjesna kaj će raditi. Naravno, ovo nije jedini brawler koji ćemo koristiti za prankanje, koristit ćemo Jelprima, vjerovatno ćemo koristiti, pa vidit ćete sve, koristit ćemo brutalne brawlere, da bacamo ljude na nju i tak da umiremo, znači uglavnom danas nema pobjede. Danas je bitno da se Reza poludi. Sara, ja ću igrati sa Gelom, bit će to malo jači timovi, ali Nemoj da brineš, kad se će ti pomoći tu, znači, sigurna si sa mnom, znači, 100% si sigurna, stisni ready, nemoj da moramo čekati tebe da stisneš taj ready. Dobro, ja sam strpljiv, jedva čekam, da, razumiješ me. Prankam Saru, sute ljudi, znači. Prije nek što krenemo u štitri i voju sami prank, vrijeme da predstavimo sponsor ovog videa, a to je World of Tanks. Hvala World of Tanksu na sponsoriranju ovog videa. Štitri i moji, World of Tanks je besplatna igra s epskim bitkama tankova. Igra ima realističnu grafiku, masivne bitke, predivne mape i povijesnu preciznost. Ja sam osmislio plan kako da se borimo protiv drugih igrača, ali trebam vas, moju ekipu, da dođete kod mene, razumite, kod mene, svi dođete kod mene, da ih sve uništimo. Štitri moji, dolje u opisu samog videa imate link da skinete ovu igru i ako skinete putem ovog linka dobijete brutalni paket u samoj igrici. A šta to dobijate u samom paketu kada se registrirate putem mog linka? To su britanski premium tank Excelsior, 7 dana premium akaunta, 3 premium zastrašujuća tankova i ovaj paket vrijedi samo za one koji se registriraju prvi put. Link igre se nalazi dolje u opisu samog videa, skinite ovu igru, podržite mene i moj kanal i hvala od srca svakom ko skine ovu igru i što supporta ovaj kanal. Znači moramo sam pobiti, što više power upova to je bolje za nas, jer kad imaš power upove onda si mnogo, mnogo jača. Znači mnogo si jača, pazi, opa. Evo ga. Ja ću umret, izginem ja, će Saro, pazi se, Saro. Znači nemoj, moramo pobijeti. Pazi, to su ljudi plus 700 trofeja na jednom brawleru. O da, ja sam zaboravila. Pa ti nisi normalna, šta radiš, Saro? Nemam pojma. Pazi, Saro. Saro, pazi čovječe, dođi vamo. Pazi, mi izazam. Dođi kod mene, Saro. Dođi kod mene. Evo me, nemoj da vičeš, evo me, čekaj. Imam ulti, ide da bacim ulti. Nemoj nigde ti bacat ulti, čekaj. Baci. E, pa ne, to, dobro, ubili smo ovu. Bravo, Saro, pa ti imaš samo ulte. Nije bravo. Kako, pa ubili smo. Promaštili smo. Pazi. Saro, dođi ovdje, brzo. Dođi kod mene. Evo me. Dođi kod mene. Ma ne, kod mene dođi. Evo me, pa tu sam. Aha, u biti, ajmo ovaj žbun gore. Tu? Ma ne, ovaj tu gore. Tu. Ovaj gore, dobro. Tu ostajemo i kempamo. Ne, okay, ne kempamo ništa. Okay. Dođi ovdje, dođi ovdje. Tu ćemo kempati u ovom bušu, čekat ćemo ih tu. Tu dođi. Tu bušu, pa ali da. Sprači, ovaj ne, kod mene, dođi tu kod... Dobro, nema veze. Saro, šta radiš, kam si ošla van zone? Kako sam ovo uradila? Pa, ne znam, ja znam da nije dobro, Saro. Saro, to ne smiješ raditi. Pa nije, Marko, to si ti uradio. Ne, nisam. Kako bi ja napravio, stavio, normalna.
to bi ja radio to. Mi moramo pobijeti. Ja sam siguran da je ovo gadget za Gale-a. Ne, sad smo umerli. To je moj gadget, možda sam ja to slučajno, kako sam to ja kliknula? Ne znam, Saro, što je bilo, ali ajde, stisni play, neću da vidim ovog dajma. Šta hoće? Tika, ajde, dobro. Ajmo gore, Saro, znači, slušaj, gore imamo power-upove kutije, da uzmemo te power-upove i onda možemo u sredinu. Znači, nije mi dobro, čekaj, opet ovaj Genie, vidi ga. Genie, meča jedno malo, debelo. Uzmi power-up i bježi. Ja ću stati ispred tebe. Stao sam ispred. Gle, Saro. Bježi. Onak te pokladi, umrit ćeš. Bježi samo. Znam. Idi uz zonu desno. Tako da te ne tak. E tako. Ti ako skočiš na njega, ti ga možeš ubiti sam da znaš. Ja sam sa 4 sekundi. Znam. Tu ostani, healaj se samo, neće ti ništa. Idi na njeg. Dobro, bježi. Sad ću ti ja pomoć. Ne. Nice. Znam. Skočio sam. Wow, dobro. Nice. Ali neko će nas dočekat ovdje. Neće. Dobro. Sam beži, ja sam još malo tu. Dobro. Koliko ti treba? Imamo kutiju još jednu, Saro. Čekaj. Dođi ovamo, dođi kod mene. Ti probaj da uzmeš tu kutiju. Dobro. Ne, dođi ovdje. A ti skočila unutra. Ti si luda. You crazy. Jesi umrla? Jesu. Pa ti nisi normalna, Saro. Znači ja ne vjerujem. A nisam znao da je ovaj drugi, ja sam mislila da. Ja moram bježati da vidiš sad ti mene ganjaju. Idi ovo. Okej. Okay. Saro, dođi ovdje, brzo, kod mene. Okej, evo me. Dođi tu brzo. Evo me. Ne, kako se ovo desilo? Jesi ti skočila u nje? Nebitno. Ne, ne, ti tri moji, prebacio se si na drugi akaunt, jer Sara, ja mislim da je ono preteško za nju. Brda trofeja smo izgubili džaba. Uglavnom, u shopu imamo free mega box, tako da ćemo to otvoriti. Nadamo se možda nekom legendary brawler, Nick. Nikad se ne zna, ovo je Star Power ili da ovaj gadget smo dobili za Luja. Nice, i to novi gadget, onaj brutalno. I Saro, jesi spremna da uzmeš brawlera? Yeah. Uzmi si nekog brawlera, de uzmi, ajde uzmi nešto. Ajde uzet ću krova. Može, ja ću uzet ovog tu i... Pravda, i uzet ću to i idem ubijem. Ajmo, Saro, znači znaš, skužila si sad će nam biti full jedno... Vidi ovo, ja nemam kako govoriti. Pa ti si sve promašio! Doslovno, da. Nisam dugo igra s pravota, šuti. Nisam dugo igra s pravota. Sad ću ja njemu pokazati, bum. Vidiš šta sam njemu napravio? Da. Vidi ovo. Koliko damage-a radim, čovječe. O, ova reworka naše Jesse, nisam još za igru s njom. O, nice. Evo još malo. Čekaj, Saro. Dobro. Saro. Čekaj, ja ovaj turret razbijem. Ej, dođi ovdje u... Dođi ovdje. To. Gde? Daj stani ovdje tu. Tu stani. Tu stani, još u čošak okay. Stani blizu zone, tak da nas ne vide. Dobra, okej. Okay. I... Ali vide nas. E tako, stani tu. Okej, okay. Kako je to, što tebi da pomognem? Pa... Aaaa! Marko! Trebala si izaći van, Saro. Pa ti si mi rekao to da stane. Pa kad nas ne ulove, čovječe, misli sad smo umrli, izgubili trofeje. I onda si me zagradio. Ček, pa malo, razumiješ me, ali dobro, šalio sam se, dobro, nema veze, ajde, idemo dalje. Znači, Saro, slušaj, ima ovdje kutija, dođi kod mene. E, uzimaj kutije, e, morate, četiri kutije. E, morati će me skičmati. Neće, dođi ovdje, čekaj. Dođi ovdje, gle ovo. Oh my god. Bam, imam ih ja, lagani smo. Ne, ovdje ne sme. No. To rade ovi, to radi ona Nita. Nita će umrijeti sada. Ne znam, glupira se nešto. Au, čekaj. Ema, pođem ispod ovoga. Da te, healam te, ali problem što Saro ja nemam. Pazi. Čekaj. Što je ovo? Možda umre. Možda, mogla si skoči na njeg, umrijeće. Bam, ubij nju. Bravo, Saro. Viš kako sam te naučio. Čekaj. Pazi, nemoj da te ubio. Dobro, uspio sam. Saro, ubij ga. Bravo, bježi. Ne može nam niko ništa više. Čekaj, dobro, ubit ćemo ovu. Dobro. Ajmo, Saro, znači, slušaj. Ako ima neko jači od nas... Saro, skoči tu preko zida. Vidit ćeš šta ćemo sad napraviti. Ovdje, na Nitu? Čekaj, da vidim. Skoči slobodno, možeš ti nju lagano ubit. Ona je tvoja. Okej, super. Bravo. Slušaj. Dođi ovdje, Saro. Moramo bježati. Pazi, ne, bacit će medveda. Ubi medveda. Dobro.
Piješ. Piješ, Saro. Ej, Saro, bilo ovo. Saro, trebam pomoć. Ne, pa šta si to uradio, pa nije još bila iza. Ne, Marko, pa kako si nju prilupio, pa morati si je najčao. Jesam štitrivo i utpio sam ju. To. Ne, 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 nisam ja. Ja sam mislio da ćeš ubić, šta radiš tamo? Pa ja sam bila iza zida. Joj, Saro, ne, sad slušaj, sad ćemo mi zaigrati jedan Brawl Ball. Sad ću vidjeti, znači nisi svjesna koliko je zapravo Brawl Ball zabavan. Sad ću ja uzmem, da si uzmem Sprout, zašto je Sprout. Baš je dobar Sprout, jako na ovoj mapi, sad ću vidjeti. Znači, ne zesam se, samo malo, čekaj da nađem. Evo ga, tu je Sprout, ready, stisni, ne znam ni koja mapa. Saro, slušaj, znači, full jednostavno, znači, oj, ovi imaju, joj, ovo je baš će biti zanimljivo, teško. Saro, idi tamo, ne, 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 sam. Slušaj, idi zabi gol, Saro, idi zabi gol. Ajde, ne mogu od ovog. Što radi ovaj? Ne znam šta radi, a mogu je zabiti gol. Čekaj, čekaj. Ne, ne, neće, neće nam ništa. Čekaj. Okej, okay, dobri smo. Okej, okay, dobri smo. Saro, ovi ne znam igrat. Dobro, pogodio sam ovu Rosu. Uvidi ovo što radi. Ona ne zna šta radi sama. Vidim. De, uzmi loptu, Saro. Uzmi loptu i ja ću njih. Nice. Tako bilo. Slučajno sam bacio, super. Pa slučajno sam bacio, super, Saro. Sorry, sorry, nisam to mislio. Čekaj, Saro. Pa ti si poludeo. Čekaj, Saro. Pa šta, niš ti pa dati čopu? Čekaj, zabit ću gol, čekaj, ne, evo ga. Evo ćeš gol, Saro. Da. Evo ga, jedan gol. Evo ga, kad se jedan gol zabio? Nije, nisam ja ono mislio stvarno, ono je slučajno bilo, Saro. Šta misliš? Pa ti si poludeo. Ovi ne zna šta, oni ne zna šta rade. Ovi koda su botovi. Pa ti ne zna šta radiš. Ne. Ne. I opet si probao da uradiš tu stvar, pa ja neću više da igram s tobom. Ti mene sabotiraš da ja gubim trofeje, ja hoću da dobijem trofeje, ti mene sabotiraš ceo game. Saro, čekaj, stani. Malo se te tam smršao. Ne, ću jako da izlađem iz lobe. Ne, naša, Saro, nemoj. Kom ćeš livat? Alo, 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 alo. Čekaj, Saro. Šta? Ne, Saro, čekaj. Šta ću te invite? Ne, slušaj me. Nije, šta? Ne, nije istina. Svako ko igra sa mnom, Saro, je morao proći tu torturu ili ti ga proces da ga ja prankujem. Znači, ja sam morao tebe prankovat, ovo je bio samo prank. Tako je. Si grozan. Ne, nisam ja grozan, ja sam samo htio se malo zabaviti s tobom, jer znam da nisi baš neki profesionalac u tom Brawl Starsu, pa sam to htio iskoristiti i prankati, znaš. Dobro, nemoj da misliš da ti ja neću vratiti za ovo, znači, Saro. Nadam se da ne, ja se nadam da nećeš, Saro, čuj, tamo, nemoj meni govorit. Uglavnom, štitri i voji, uspjeli smo prankati Saru, nadam se da ste uživali ovom videu, ako jeste, zaštitajte like, zaštitajte subscribe, idemo prema tih 400.000 i naravno, zaštitajte Sari subscribe, jer ona je još blizu 200.000, tak da dođe do 200.000, a mi se vidimo u sljedećem dodatku, veliki. Pozdrav! Link World of Tanksa ti se nalazi u opisu samog videa, tak da skini igru, podrži mene i moj kanal.